Film i seriju Kafana na Balkanu svi sa nestrpljenjem očekuju na velikom platnu, a mi smo iskoristili priliku da porazgovaramo sa glavnim glumcem Mladenom Soviljem, te nas je zanimalo da li je uspeo da se odmori i da li su mu se utisci slegli nakon snimanja. Da, mislim još uvek odmaram zapravo, ali to ide na bolje. Poređao sam se, kako ja volim da kažem, ali imam još malo vremena, tako da ću, mislim, da do kraja da se spojim. A utisci, pa ne znam, sležu se lagano, ovi neki, da kažemo, prvi su se već slegli, ali oni su već i bili u nama, kako da kažem. Mislim, to je... oni dugotrajni utisci, mislim da im treba još vremena. Podelio je sa nama i utiske prvog, ali i poslednjeg snimajućeg dana. Kao vrlo stresan, jedan i drugi. Prvi je bio baš specifičan po tome, zato što je se dogodio u Beogradskoj areni na Acinom koncertu, tako da tako se upisati u seriju je poprilično nezgodno, a poslednji je počeo u ponoć, a završio se u podne, što je vrlo neobično za bilo koju vrstu snimanja. Tako da, ali dobro, da, poslednji je definitivno imao i nešto spokojno u sebi. Navikli smo da ga vidimo na malim ekranima, ali znamo da je Mladen i član mnogih pozorišta, te nas je zanimalo da li ima vremena da se posveti i daskama koje život znače. Da, evo, ne znam ni ja još uvek. Dakle, pozorište je moralo blago da bude stavljeno po strani zbog, kako kažem, iz poštenih motiva. Da slučajno ne bi nešto tamo trpelo zbog mojih trenutnih angažmana na filmu i televiziji. Planiram, voleo bih, još nemam ništa konkretno, imam nekih naznaka, o tome ne valja pričati, zato što stvarno ne znam šta će biti od svega toga, ali jedva čekam kad budem imao koji mesec slobodan da se malo vratim na daske. Vratili smo se na njegove početke kada je glumao u pitanju, te smo se prisetili njegovog prvog filma Čudovište iz Tamiša. Koliko je od tada Mladen odrastao kao glumac? Pa ne znam, ja volim da verujem da u smislu glumačkih alata, iskustva, samopouzdanja, verovatno, ali isto tako volim da verujem da je nešto esencijalno, neka moja priroda, nešto što glumac zapravo treba da razvija, a ne da menja. Volim da verujem da to i dalje negde imam u sebi. Sigurno sam u toku jednog perioda to izgubio, a opet i to je prirodan glumački put i onda polako nalaziš načine da se tome vratiš. Eto, sad si me baš lansirala u prošlost kad si pomenula Čudovište iz Tamiša. To je film koji sam snimao pre, upisao sam nakon upisa, ali između upisa i zapravo polaska na prvu godinu glumačkog školovanja. I to je nešto, kako da kažem, samim tim je i nešto najčistije što sam ikada radio. To je bio taj amaterski entuzijazam. Kakvu ulogu priželjkuje i kako želi da se još predstavi publici? Joj, ne znam, ja želim da se predstavim publici u različitim svetlima. I eto, dosadašnja moja, ajde, to ja ne volim tu reč, ali reći ćemo karijera, dosadašnji moj rad mi je na momente to i pružio. Nadam se da ću imati prilike da se bavim još šarenijim zadacima. Pa da vidim na kraju krajeva i ja šta sve mogu. I mene to zanima, ne znam. Na gostovanje kod nas došao je motorom, a pored svih obaveza koji njegov posao nosi, zanimalo nas je imali vremena za neke druge aktivnosti. Imam vremena zato što je to najvažnije vreme. To je važnije vreme od poslovnog vremena, ja smatram. Postižem svašta nešto kada sam, kako da kažem, kada imam potrebu da se posvetim sebi i ljudima oko sebe, mogu da, mislim, svako može da postigne stvarno mnogo stvari u toku jednog dana. Nekad, naravno, eto, prosto potrošim kapacitet za taj dan, pa mi je onda hobi gledanje u plafon, što je isto u redu. Ali, da, došao sam motorom, to mi je neka najnovija pasija, trudim se da je, kako ga kažem, konzumiram vrlo pametno i da, to je prosto takva prečica za gužvu saobraćaju, da je stvarno iluzorno uopšte razmišljati o automobilskom prevozu u Beogradu danas, 2023. godine. Mislim da donosi samo frustracije i stres.
Za kraj nam je otkrio i kakav odmor voli. Ovo na Tari sada je bio aktivan odmor, dakle stvarno tu odmaranja bilo nije, a mislim fizičko, ali samim tim eto taj neki plovak, psihički sam verovatno malo iznivelisao. A more kao more, taj vid odmora, to volim penzionerski. I to već posljednjih godina se trudim da praktikujem, to je stvarno, odem negde u neku uvalicu, niko mi nije neophodan i tih nekih 10-15 dana, ako mogu da se toliko počastim vremenom, da ležem u 9 uveče, 10, stvarno, to ne izmišljam, budim se u 5 i tako, čitam, pijem kafice, plivam, ne radim ništa ili radim svašta, zavisci, puštam da me ti dani sami od sebe vode u tim nekim, da kažem, nepreterano, neko bi rekao, uzbudljivim uslovima. Prošlo je moje vreme kad mi je telo i mozak, kad su mi tražili da se negde lansiram.